Keine Sätze verkauft. Sad pomoć asistenta. Evo ja ću pomoć, šta? Odmah se kuraš, čoveče. Ideš vidjeti ima ljepila. I dalje ne znaš kako. Kako si otkrio? Ne, ja baš sam htjela reći. Bacat kovanice. Da, kako dođeš, znaš? Pa neću bacat na tebe kovanice, ali čekaj. Isuse Bože. Čekaj, okreni se da te vide. Jel pruža otpor kovanice? Daj probaj, Janko. Čekaj. Ne može tebi od laka stati. Čekaj, čovjek. Ne znam, šta bi ja sad rekao? Ali čekaj, ovo je stvarno... Isuse... Kako si je otkrio? Baka je stavljala, probala na mene staviti žliču, gledala je na televiziji i ona je stajala. I onda sam probala sve više. Došla ovako i stavila. Genijalno! Vraćamo ovih pet. Fascinirana sam. Ne znam što bi rekao.